Zorana Pavić je, nakon što je naglo smršala, dobila ponudu da se fotografiše za jedan muški časopis. Kako su pevači ostali bez svojih primanja, većina njih je našla nove izvore prihoda. Pa tako i Zorana Pavić. S obzirom da smo mi pevači trenutno ugrožena vrsta i da ne može da se radi, ja evo pevušim i slažem peškire, trenutno sam higijeničar u Lasarskom centru. Ipak šalu na stranu, oduševljena je postignutim rezultatima i nema nameru da se sada zaustavi. Kada vidiš rezultate, onda, kako kaže ona u reklami, baš sam se napalila. Kraju šala, onda želiš sve više i bolje. Ja sam zaista zahvalna Lasarskom centru zato što mi pomaže u svemu onome što sam zamislila. Stvarno ne bih mogla to sama, bar ne bih mogla tom brzinom definitivno. U stvari, nije dovoljno samo oslabiti, treba tu se pojavi više kože, treba to zategnuti, taj tonus da bude pravi. Mislim, kada imaš 25 godina, znaš, ipak ne izgledaš kao kad si imao 18. U tvome oku hoću da sam sveta, za tebe hoću da sam uvek lepa. Konačno je spremna da svoje telo pokaže i u kupaćem kostimu, na fotografijama koje ćemo uskoro videti. Uradit ćemo fotografije te, neće ništa biti degutantno, imam već ideje, zajedno sa svojim saradnicima smislili smo da to ne bude klasično fotografisanje, nego da ima neku foru. Mislim, ja i obične slike kad radim, pa samo da mi nije dosadno, jel? A saznali smo i da je dobila ponudu da se fotografiše za jedan muški magazin. Ali ja sam ih, moram priznati, dobijala i ranije. Čak sam, jedan strani časopis je u pitanju, mislim strani, u pitanju jedna Eks Republika, nema veze, o kojoj je reč, gde je ta rubrika bila oblo, volim te oblo. Ali oni su stvarno insistirali na tome da budem potpuno naga, što ja ne želim. Ne želim, ne zato što sam puritanka i što izigravam ono kao nekog anđela, mislim ja sam imala prilično tih spotova koji su erotizovani negde, ali mislim da uvek nekako nikad nije bilo preko ono, granice dobrog ukusa, da tako kažem. Nikada se ne bih slikala. Znači, koliko god nam novac trebao, pogotovo sada kada ne možemo da radimo ništa, evo slažemo peškire, mislim na moju branšu, i uopšte mislim i na glumce i šire, jel, one koji se bave umetnošću. Definitivno se nikad ne bih slikala. Ono što ćemo uraditi, jednu ponudu sam dobila lepu, da to uradimo na jednoj plaži, čak će eto, ljudi da se otvore, ono, žargonski rečeno, i da idemo na more da uradimo te fotografije. Jako je to lepo zamišljeno, bit ću skroz u cveću, znači, ali neću biti naga. Ja sam za ljubav stvorena. Mnogo je žena sa naše javne scene koje su se fotografisale nage. A šta je onda u njenom slučaju problem? Recimo da sam anonimna osoba i da živim negde u inostranstvu. Pa sad kao ponuditi neki časopis, pa to uradiš, pa niko ne zna, iskreno ovo pričam. Ali u ovoj varijanti da me moja majka, moji prijatelji, moja braća, sestru gledaju, to zaista ne postoji novac koliko god da mi je potreba, naravno, i kao i svima, jel? A naročito sada u ovo nesretno vreme, ovo ludilo od ovog virusa, koje je izazvalo, naravno, i to. Vraćam se na to, ali ti ćeš to i tako iseći u montaži. Nema sečenja u montaži. Još samo da nam otkrije kojim cvećem će biti prekrivena s obzirom na njene atribute. Palma. Palma. Znači i tužna vrba. Ne, žalost, znači meni tužna. Jel postoji tužna vrba? Ne, postoji. Tužna vrba ili žalostna vrba? Ne, idemo na radost i veselje. To će biti jedan lokvanj. Jedan veliki lokvanj sa jednom žabicom. Dobro, moramo se malo našaliti, jel tako? Biće cveće. Gde će lokvanje, gde će žabica? Prepustit ću to producentu. Ali dobro, mislim, cveće asocira na romantiku i zaista ti onda nisi nag, ne vidi se ništa što ne treba da se vidi, a opet je sve to tako puteno.